Dobar dan, dame i gospodo. Dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja na Kozmički paradajz SZ YouTube kanalu. Danas imamo Storytime, Bota Recreations, dok urađujemo svet, pošto kao što možda vidite nije potpun. I idemo na epizodu. Dakle, odakle da počnem? U oba smisla, i sa pričom i sa gradom. Pa mislim da mi je najpametnije prvo da uradim nešto od kuće, a za to mi treba dosta peska. Koga naravno nemam, a nemam ni uglja koliko vidim, ali dobro. Imam tu gadnu naviku da počnem neki projekat i onda ga ne završim potpuno, nego čisto onako da bude Omega Pufferfish ovde. Da, znam da je to Nautilus, ali ga zovem Pufferfish jer sam stalno miješao sa Pufferfishom i to mu sad ime. Konj još uvijek nema ime jer snimamo ovo napred, jer me prošla epizoda oduzela baš dosta vremena i bila je bukvalno na ivici da ću stignem da izeditujem, tako da ne želim da se to ponovo dogodi. Da je dobro da trebamo završimo, ali sve o tom potom. Videli ste 4 člana, uključujući mene, Botara. To smo Neca, Valentina, Kaća i ja. I stoje još članova. To je moj prijatelj Harvey, kog sam par puta pomenuo u ovom preživljavanju. I on je trebao da bude sa Necom, Kaćom i Valentinom u 4. epizodi, ali zbog interneta nije moglo da prisustvuje. Vidjet ćemo možda sredimo nešto kao pa da bude naknadno jedna epizoda specijalno sa njim. I pored njih tu je i Đole koji nije više toliko aktivni član zbog posla i svega, ali on je moj drug još od detinjstva. Bili smo smrtni neprijatelji u Hopništu, tukaj smo se svaki dan, pa iz tog nekog rivalstva je nastalo to prijateljstvo. Ja mislim preko 20 godina već. Dobro, nije baš preko 20 godina, ali tu baš bre, tad kreći nije preko 20 godina, ali tu je negdje. Da bih vam ispričao kako su Botari nastali, ja prvo moram da vam ispričam priču o Winter Campu i kako su igrice zapravo doprinele da imam život kakav imam sad. Dakle, tamo najde 2011. 12. možda čak i ranije, ne znam tačan datum. iBallistic Squid YouTuber je bio izbacivo Pixelmon serijal i igrao je na serveru kao ja, onda mene to inspirisalo da ja počnem YouTube i to se lepo sećam da sam bio na moru u Bugarskoj dok sam gledao taj serijal i vratim se ja kući i ja odlučim da počnem da snimam za YouTube onako kao ne daj Bože, znači kakvi su videi bili. Znači video je bio ovako, zombi me napada, ja 20 sekundi ćutim i ubijem, kažem, dobro sam ubio. I ništa ne, to ja samo snimim i eto tako. To sam snimao s onim programom Fraps, koji je snimao 2 videa, jedan koji je bio bolji kvaliteta i izuzimao je 5-6 gigabajta, a jedan koji je bio loše kvaliteta izuzimao nešto 100 megabajta valjda. Ja na uploadom to je što oduzimao 100 megabajta da ne bi trošio vreme na upload. I tu smo štancali bili videe, ne daj Bože. Pošto sam u to vreme počeo se družim sa Đoletom i Đole počeo da snima sa mnom i mi počnemo tako da se zadamo na tom serveru, imali smo neke dobre momente, lepe uspomene uglavnom, ništa više. Nikakav, da kažemo, značajan progres nismo napravili na YouTube-u kao da smo se probili ili nešto. I onda mi se tu pridruže kao još nekoliko njih ovde iz sela, ali Đole i ja smo najviše snimali zajedno i onda Sky Does Minecraft je bio izbacio neki serijal kao roleplay i Đole i ja odlučimo, to je moja ideja bila, Đole je pomogao da snimimo ovaj jedan video da se Dimension Quest, to je ključno za sve ovo sad. Gdje sam ja slučajno kao završio u paralelnom univerzumu i tu sam upoznao Đoletovog dvojnika iz paralelnog univerzuma i cijela epizoda se zasnovala na to da je upoznam taj novi univerzum. I tu je nastao jedan od likova, Gas Blast, kao negativac koji je kasnije završio u Blotteri stripu. Nakon tog Dimension Questa ja počnem da dobijam kao znatno pregleda, kao jer to je bilo nešto novo na Balkanu, to je bilo čak i pre nego što su Full Borazera i snimili Đole iz Full Borazera što je snimio neki foru isto roleplaya, to je bilo pre toga. Taj video je još uvijek na YouTube-u, ali je private. Ako nađem misle, čak ubacit ću. Đole, izvini, nisam kuću, ušao sam u kuću. Dobro, imam da ti dam neke stvarčice. Ajde. Kad si ti popravio ovu mašinu? Te nekoliko časova. Kad si mislio to da mi kažeš? Pa ja evo sad. Bukvalno se čuje kakvi smo kidovi bili, piskav glas. Tu sam čak i editovao malo. I dakle, ljudima se to svidelo, komentari, pregledi, lajkovi, ljudi tražili još, me je to normalno pomuklo. Ali nisam imao dosta ljudi da snimam sa njima. I odlučim da napravim svoj server koji se zvao Winter Camp. Zvao se Winter Camp zato što sam napravio server prije nego što sam pozvao bilo koga. Ispunio sam se u nekom snježnom biomu i onda meni sinulo kao, ajde, ću ga nazovem Winter Camp, kao nije trebalo mnogo brain powera za to. Ja uzmem lepo na jednoj grupi na Facebooku koja se zvala Minecraft na Balkanu, kao jel ima neki kao YouTuber da preko 14 godina, jer nisam htio da snimam sa kidovima iako sam ja bio kid, ali postavili su veće kidare od mene. I tu se meni javi kolega YouTuber sa kojim se danas čujem, Krilox, on je iz Hrvatske, i mi počnemo da snimamo zajedno, on se pridruži Winter Campu, tu se pridružili momci iz sela sa kojima sam snimao i ja odlučim da još malo, da proverim još par manjih YouTube kanala koji su snimali Minecraft i naiđem na još par zanimljivih, među kojima je Hive. Ostavim komentare na
na sve te kanale, kao hej, da li bi se pridružio Minecraft serveru, a u to vrijeme je bio popularan Minecraft server na Balkanu koji se zvao Croc Crack, tu su bili Zobra, Mr. Brother i razni oni. Inače, meni malo falilo da se pridružim tom serveru, just saying. I zanimljiva stvar je što svakom kom sam pustio poruku da li bi se pridružio tom serveru, prihvatio je, kao i onda je server ubrzo imao 10 igrača, ja mislim, onako kao, što mi je bilo jako čudno jer je većina njih bila random ljudi koje nisam poznavao pre, kao, ali normalno nisam otkrivao svoj identitet, nisam imao pravo ime, ja sam tad bio na YouTube pod imenom Majori, Supreme Captain Majori, sorry. I počelo mi tako sve to snimamo, ono, lepa priča bila. I ja onda predložim svoju ideju da snimamo Minecraft roleplay i dam predlog da to budu kao, napravimo zajednički kanal, ali prvo da probamo na mom kanalu da vidimo kako bi se to za početak, jel te, probilo. Jer nema poenta da pravimo kanal ako nemamo preglede. Meanwhile, ja sad snimam bez pregleda, ali imao sam drugi mindset tad. Htio sam da budem poznat. Ukradem ideju od tog youtubera Sky Does Minecraft koji ima roleplay seriju pod nazivom Rumic ili ti Cimeri. Znači u toj seriji su par drugara živjeli zajedno, kao bili su cimeri i padali su razne šašave avanture. I ja onda uzem radim nešto skroz potpuno drugačije, snimim roleplay o grupi prijatelja koji su bili cimeri i bili su pored toga burazeri i upadali su skroz različite avanture i nazvao sam tu seriju Burazi. Ja, originalna ideja, znam. Crno originalno ukrao sam čovjeku ideju za video. Na cijelu seriju sam ukrao ideju. Ali dobro, nećemo da se ljuti. Ne znam ko sam. Minimalno sam istižu samo poruku kao advokata, treba da platiš toliko i toliko za ukrađeni property. I u prvoj sezoni Buraza smo bili Kefi, Hive, ja. Kefi je jedan od youtubera koji sam bio kontaktiran u toj grupi. I Joel i Krilog su bili kao guest appearance, kao pojavljali se u kojoj epizodi. Prva sezona eksplodira. Mislim, u to vrijeme ja koji sam dobio, ne znam, 200-300 pregleda po videu, imao sam brdo lajkova, no subscribere sam dobio. Snimimo još jednu sezonu, to je drugu sezonu Buraza, dodamo još jednog lika koji je bio youtuber, co je se zvao. Znači, kanal krene da raste na maksimumu, javljaju mi se drugi ljudi, drugi youtuberi, kao, bilo zanimljivo kao to sve. I onda odlučimo da nastavimo sa originalnim planom, da napravimo taj zajednički kanal. Ime kanala je bilo, ključna reč bilo, Dimension Team, to je kao neki callback ili od easter egg, kako hoćete da kažete, na originalni video koji je započeo ceo taj kao proces Dimension Quest. I svima dam kao šifru, jer to je zajednički kanal, nisam ni u jednom trenutku hteo da ga zadržim za sebe, nego kao tu nas je Kefi napustio, jer on je hteo da snima drame, u to vrijeme je bio popularan youtuber po imenu Vanimi, on je se okrenuo toj strani, ostali smo Hive, Coja, Krilox i ja. Joel je također napustio to što je otišao u školu. I meni je trebao neki lik koji bi bio onako uzbudljiv, što bi se reklo višak energije, da doprinese videima. Ja malo tražim po YouTube-u i naiđem na jednog youtubera koji se tada zove Nexon. Spoiler alert, to je Neca. I on je bukvalno nije bio svoj, nego je bio u karakteru, kao snimaju karakter. I meni je to odgovaralo za roleplay, ja ga kontaktiram, on prihvati, malo pričam ovo ono. I on se pridruži u 3. sezoni Buraza. I kada smo snimili tu sezonu, ja njemu dam isto kao pristup Dimension Team kanalu, šifru i sve to. Jer kao što sam rekao, ni jednom trenutku nisam teo da zadržim to za sebe, nego kao to je bio zajednički projekat svih nas. I onda Neca imao ideju za roleplay inspirisan animeom. Zajedno razradimo ideju, smislim lika Masuke, on smisli lika Sensei Kane, snimimo i to prvu sezonu, znači to eksplodira isto. Kad kažem eksplodira, ne mislim neke viralne, kao preglede tipa 100.000, 200.000, ali u to vrijeme znatno. Znači, moj solo kanal je imao 1200 sabova, kada je cijeli srpski tutoriala imao 20.000 sabova. Bio sam u kontaktu ja sa tim youtuberima, kao i sa Supreme Nexusom i sa Kovalskom. I Dimension Team krene onako lijepo da se razvija. Snimamo još jedan serijal koji je meni bio omiljeni serijal, zvao se Vanzemaljci u hotelu, znači grupa vanzemaljaca, nas trojica koji smo spali sa Marsa i završili na zemlju i otvorili hotel kao komična improvizacija na maksimum. I onda se nešto desilo, tamni trenutak. Neca je bio hakovan i sa tim hakovanjem je otišlo sve i njegov solo kanal i Dimension Team. Pored nekih drugih stvari koje su isto bile uzrok raspada Dimension Teama. Ja sam pisao sve scenarije kao i zajedno sa Necom i sa Hiveom smo gradili, smo gradili za te epizode i Coja nas je napustio, tu nas je pridružila onda jedna Jovana.
I organizacija je bila mnogo teška, jer svi smo išli u školu, svi smo imali obaveze van toga, nikom to nije bio full time posao, nije bio posao uopšte, bukvalno nismo imali zaradu od toga nikako, nego čisto hobi, ono, klinci koji ubijaju slobodno vreme. Znači, organizacija je bila najveći problem i to hakovanje je bilo nešto što je preseklo kao u tom raspadu mrežnog tima. I onda je nastala velika pauza gdje sam ja ostao u kontaktu sa svima, ali sa svima odvojeno, kao niko nije ostao iz tima da stane da se druži tim, nego ono, Nece i ja smo nastavili da igramo Samp, gdje smo upoznali još jednog prijatelja Grima. On je Nece njega upoznao preko muzike i zato imam story time. Imali smo band koji se zvao Traktoraši, ali to je priča za drugi put. Iz toga je samo najbitnije da znate da smo upoznali Grim. I uspijem ja da ubedim Necu da skine LOL, pošto sam ja igrao LOL u to vrijeme, no life sam ga bukvalno. I ja vidim Hive igra i on LOL. I onda Neca, Hive i ja ponovno počnemo da igramo zajedno, tu dođe Necin brat Knele i Grim nam se pridruži isto. I vremenom upoznamo preko LOL-a još dve devojke, neću pričam pravo imena, ali njihovi game names su bili Wanna Cat i Dix. Kako je nastalo ime Botari? U LoLu je postojala ta neka fora kao da napraviš tvoj klan i trebalo ti ime od 5 slova. I mi diskusujemo kako će nam bude ime, niko nas ništa. Ja sam bio poznat po tome da igram ono troll pikove, bukvalno igrao sam Gangplanka na botu, za vas koji ne igrate LoL, to nema ni veze, sve znam da možda se igra. I onda ja, kao sam bio pirat i drao sam se cijelo game, ja sam na Botar, i bukvalno to je origin ime na Botar i tako reći glupo, ali iconic. I jedna jako bitna stvar koju sam zaboravio da pomenem, to je bilo sve za doba korone. Moje predavanja sa faksa su bile otkazane, njihovi poslovi su bili skraćeni, koje smo imali svo vrijeme tog sveta i bukvalno smo blejali od ujutro do uveče, neko je bio u vojsu od nas sedmora. Ta prva grupa botara je bila ja, Neca, Hive, Grim, Knele, Wanna Cat i Dix. I to je sve lepo trajalo dok je trajala korona. Mislim, glupo što tako da kažem, ali to je ta neka surova realnost. I onda su počela predavanja, Hive se vratio na predavanja, ja sam se vratio na svoja predavanja, ljudi su se vratili svojim poslovima i ostali smo mi i dalje, ta OG četvorka, Hive, Neca, Grim i ja. I dalje smo non stop blejali. I onda Grim je odlučio da se posveti svom životu. I danas smo u kontaktu, čujemo se sve programa jedan drugog, kako smo, šta smo. Znači, lik je uspio svemu što je zacrtao, odradio je to, svaku želju koju je imao, ja mislim da je ostvario. I malo sam ponosan njega. Ali slagao bi da u trenutku kada se udaljio malo od Botara, nisam to teško podno, iako nisam htio da pokažem, bilo mi je krivo. 2 godine kasnije, odem ja u Hrvatsku, preko leta, nešto bilo tamo septembra, ja mislim, i vratim se i onda meni Neca kaže da su upali na neki SMP, poznaju još ljudi, ja neću da uđem na taj SMP jer gomila ljudi, ja nisam volao toliko velike grupe i ubedem Hive i Neca mene, Knjela se bio vratio tu. Tu su bili i Wanna Cat i Dix i ja se vratim i tu upoznam Valentinu i Kaću. Njihova kodna imena su bila Kolačić sreće i Kaćule. Malo po malo, mic po mic, i nastane ta Botari grupa 2, u kojoj i Đole se bio vratio, da sam zaboravio da napomenem. Završio je bio sa svim predavanjima, položio ispite i onda je nastala ta Botari grupa 2 ili Botari verzija 2, koja je i dan danas tu. U toj verziji su bili ja, Neca, Hive, Đole, Valentina, Kaća i Grim i Knile su se menjali on and off, kao nisu bili toliko aktivni memberi. I dakle, kada se ostalo 6, Clash of LoLu smo igrali, osvojili smo prvo mjesto, ja tada nisam igrao u stvari, ali ja tada nisam igrao jer sam bio na ranked, ali sam bio tu sa njima, kao pričali smo, dali smo savjete. To je lep način da kažem da sam bio beskoristan. I tu su svoje neke vaze, nagrade, skinove, RP, 300 loma, sve vezano za tu LoL igricu. I mi napravimo onda Botari SMP, kao taj neki zajednički server gdje ćemo mi da igramo. Krillok nam se ponovo pridruži. Znači možda da primijetite neki pattern kao da se 7. član konstantno menjao. I taj Botari SMP je trajao dosta dugo, godinu ili nešto, ako se ne varam, imali smo lude građevine na tom serveru. I sjećam se kako sam ja samo počeo da trčim ovako u krug bez da radim bilo šta korisno. Imali smo to neke lude građevine na tom serveru, znači gradove, Credence, ime Credence je kada sam završio u knjizi na kojoj radim, nasilje, City, The Pirates Bay, sve u svemu jako lepo iskustvo. I onda šta je bio sljedeći korak posle Botari Most Wanted? Tada smo da imamo nešto upečatljivo, kao nešto što nema svako. I bile su tu sad razne priče, razne ideje, šta ćemo, kako ćemo, Botari majice, Botari, mislim za nas ne da prodaju, Botari majice, Botari merch, Botari 300 loma. I na kraju se odlučimo, hajde da probamo da napravimo strip skup za oči, a kamo za novčanika. Ja napišem priču,
sažvaćem priču na maksimum zbog budžeta normalno. I nađemo nekog lika iz Tajlanda, hoće nam trgati to za neku razumnu cenu. Ali ja sam odrastao na stripovima kao što su Dylan Dog, Zagor i tako ti stripovi koji nisu u boji, tako da mi nije smetalo da strip bude crno-beo, što je bilo dosta jeftinije. I taj proces je trajao 1.5 godinu izrada. Znači, Botany Most Wanted besplatan za čitanje link u opisu videa. I ja sam vremenom shvatio da botari nikad neće da budu ono što su bili za vreme korone, što je donekle razumno, kao jer za vreme korone svi smo imali, kao što sam rekao, svo vreme ovog sveta. I moja draga, da, Valentina i ja smo smuvali među vremenu, postali smo momak i devojka, Neci kaže takođe. I moja draga devojka, u to vreme sadašnja žena, odluči da mi priredi iznenađenje i ona predloži svima da naprave plišanog medveda gde će svi da snime kao neki tekst za mene i da mi naprave poruku. I onda su mi svi čestitali Novu godinu i to je bilo jako, jako lepo iznenađenje. Znači svaki čas kako se setilo toga. Taj medved mi je i dan danas ovde iznad kreveta stoji. Pustim ga kad. I negde u tom vremenu oko Nove godine kad je bio taj plišani medved, ta produkcija Botany Most Wanted stripa se završi. U tom stripu sam se trudio da svakog od nas pretvorim u komičniju verziju sebe, kako bi priča bila bolja. I odmah posle toga sam napisao Botany Volumen 2, ili ti Botany deo 2, koji se zvao Botany Forever. To je bila priča gde se nisam suzdržavao sa tim koliko će broja stranica da imam, šta će sve da stane u tu priču i sve. I to je po meni jedna od boljih priča koju sam napisao. Sad da bi se ta priča napravila treba IHH dobar budžet, ali bože moj, otom potom. Ko zna šta nosi sutra. Sad je ovdje veliki problem što ja nigde nisam vidio žuti cvet, onaj dandelion, a on mi je potreban sad. Ovdje. Nice. Što meni trebaju za sad, treba će mi 5-6, ja mislim, kuna i 7. Da mogu se s njima pokupiti sad dandelion u okolini. Ellen Botany strip. Radi mi na 3. delu, uveliko ga privodim kraju, imam ideju za kasniju avanturu kao smešanu u isto Botany univerzumu, kao ali prati druge likove. Shared Universe, Marvelov tretman. Posle tog stripa nas 6 odlučujemo da zakopamo vremensku kapsulu. To smo radili prošle godine i u toj kapsuli svako napisao neku poruku kao, sad ja ne znam šta su drugi pisali, niti oni znaju šta sam ja pisao. Ta vremenska kapsula nam služi da je otvorimo 2029, ako se ne varam, i da pročitamo sve te poruke, da vidimo šta su drugi misle, gde će da budu u budućnosti i tako te stvari. To su tako neke male stvari koje mi radimo i održavamo grupu živim, kao da imamo te neke lore iz grupe i da mi jednostavno bude zanimljivo. Ja moram se da kažem, za ovu novu godinu smo se skupili svi, osim Đoleta plus još neki ljudi. Tu je bio moj kolega sa posla Mađor, koji je kratko vreme bio botar, ali jednostavno se nije pronašao, tu imao je neke druge stvari u životu i on i mi da je najbolje da bude tu igrica sa nama, ali da ne bude zvaničan član botara, kao pošto nema vreme za te neke naše aktivnosti koje radimo. I nakon svega toga, to se skoro desilo, botari su učestvovali na turniru, kao igrali smo protiv tima koji se zove Šapari. Imam nekoliko klipova iz tog turnira koje ću ja podelim sa vama. Prvi game mode u tom turniru je bio PvP, Neca je igrao protiv Bistija. Diskutabilno je Bisti pobedio zato što je server bio takav da Neci je lago i ne daj Bože, ali okej. Nećemo da kukamo. Odneli su pobedu, šta je? Tu je u prvom game modu. Kao da imam ping, brate, kao da me bije iz daljine. Drugi game mod je bio bingo. To su igrali Valentina i Kaća protiv AJ Steama i protiv Lorda, zaboravio sam mu drugi deo imena, sorry. Tu su Valentina i Kaća odneli ubedljivu pobedu, znači ja sam bio tu, poučao sam ih kako šta da prave i njihovi članovi tima su takođe bili u njihovom vojsu, ali nafarmali su se bodova nevjerovatno mnogo, što nam je actually dalo znatnu prednost. I onda sa strane farmamo, ali ako ne, uglavnom sve skupljamo. Ako vidiš nešto sa strane, da pokupiš. Lupam, ako vidiš, napravi krevet, a to nije u tvom redu. Treći game mod je bio parkour. Tu je Hive igrao protiv Purple Knight. I Purple Knight je pobedio za dlaku, ali je Hive uspeo da ostvari neke bodove. Tako da nismo bili toliko u gubitku i plus nas je spasilo to što su Valentina i Kaća dosta nafarmale bodove u bingu. Tako da smo mi još uvijek bili u vodstvu. Vrlo malo, ali smo bili u vodstvu. I onda četvrti poslednji game mod, Nece i ja protiv AJ Steama i Lorda ponovno. Brate moj.
I to je bila epska borba TNT run. U TNT runu igrali smo 2 game moda i bodovi se delili tako da prvi ko umre on dobije 1 bod, četvrti ko umre on dobije 4 boda. Što više opstaneš, što više bodova dobiješ. U prvom game modu Nilsa umre prvi, ali odnese AJ-a sa sobom. Znači ono žrtvovo se bukvalno da skloni njihovog team lidera. I ostali smo Lord i ja i ja uzmem treći, Lord umre četvrti. To je bilo nerešeno u prvom game modu, znači. U drugom game modu sam znao da moram da se dobro preznojim da bih ostvario pobedu. Nilsa radi istu taktiku da sruši AJ, ali ovog puta AJ prvi umre, tako da Nilsa svoje 2 boda. To je bilo dobro, ali nedovoljno za pobedu. I onda je tu sve na meni. Platforme se urušavaju, nema više gde se skače, ja vidim da Lord trči ispred mene, iskoristim double jump, bacim se Lordu pred noge i skočim na jedini blok koji je bio slobodan pored. I Lord padne pre mene, znači bukvalno ga gledam, znači milisekunda kako je dotakao lavu pre mene. I ja dobijem 4 boda, Nilsa dobije 2, 6, pobeda. I botari su odneli pobedu na tom turniru. A ne možda vidiš. To je! Pobedili smo, Neco. Tim što smo ostali, da kažem, u nekom kontaktu sa tim šaparima, ima neki YouTube serijali, pozvali su me da im pomognem oko toga, što sam vrlo rado prihvatio. Oni su iz Indonezije, ako se ne varam. I tu se skoro desila ta pobjeda, a posle toga nismo radili nešto mnogo preterano kao tim, kako se kaže. Počeli taj zajednički projekat, Necina ideja priče iz Ambisa. Evo tebi ovo, ti nećeš da rasteš, gde je ono pile otišlo sad? Gledam, ono pile će mi porasti, ja neću ga naći. Dođe vamo pile, dođe vamo i ti nećeš da rasteš. Ovdje ću da držim bebe kao. Ja neću se baš trudio kod tih priča iz Ambisa, oko Adita i svega toga, znači link će biti u opisu videa, tako da možda pogledati, imamo par epizoda već. Kratki su epizode od minuti do 3-4 minuta najviše. Interesantni su po meni. I to je taj ceo botar i lore, i dok sam ja ispričao ovaj lore, ja nisam nešto mnogo radio oko ovog sveta, tako da sad kad puknem prstima vidjet ćete kako svet izgleda kad ga završim. Ovo su imamo neke stvari za sad, čisto onako bez veze. Čisto da imamo nešto, a interijer ću da radim kasnije kao i terasu. By the way, hvala puno Neci na snimku sa shaderima. Moj kompjuter bi crkao da sam probao tako nešto da radim. Sad ono što svakom svetu treba, to je... S tim što ja mislim da će meni trebati mnogo više mapa od ovoga što ja imam. Tako sad. Lijep mi ovaj svijet baš. Fino izgleda za sad. Nema mnogo stvari, ali planiramo da dodam. U ovaj prostor definitivno deluje prazan, morat ću to da dodam još stvari. Ovo je bila malo drugačija epizoda, story time. Jako sam napravio dosta nekog sitnog progresa u ovom svetu, tako reći dosadnog progresa. Malo mi je prijelo da pričam samo onako kao i actually ne žurim sa epizodom, zato što mi ovo samo trebalo 3 nepodna dana da snimim i ja po prvi put posle 3 nedelje ne kasnim sa epizodom, nisam u žurbi zbog edita i zbog svega, tako da ono što mislite s vremena na vreme da radim tako neki story time, imam dosta ti nekih priča koje bi mogao da ispričam. I mi se vidimo ponovo u sljedećoj epizodi. Do tada like, share, subscribe i bye. Komentarišite nešto da pokuramo algoritam. Bye. Ušto me promaši.